Učestvovao sam prvi put na Novosadskom sajmu ove godine, zahvaljujući Prirodnoj komori Pirota i prvenstveno zahvaljujući gospodinu Veroljubu, koji nam je ukazao veliko poverenje i poštovanje. Eto, ja sam ove godine prvi put učesnik, ali Bože moj, ne i zadnji put i nadamo se da će biti sve bolje i bolje. I naravno, ovo je jedno nešto što je jako dobra stvar, da tradicionalni proizvodi ostaju da su aktivni u Pirotu i to je jako, jako pozitivno za nas i za naš grad.